Sedam porodica ostalo je bez krova nad glavom nakon što se oko podneva na Vračaru u Vidovdanskoj ulici urušio deo stambene zgrade u kojoj su živeli. Samo pukom srećom povređenih nije bilo. Stanari veruju da se zgrada urušila zbog radova na gradilištu pored, gde se već oko mesec dana kopa temelj za novu zgradu. Tvrde da su duže od mesec dana upozoravali investitora da im zbog radova pucaju pločice i zidovi. Podnete su krivične prijave protiv svih odgovornih i naložena je hitna obustava svih radova kao i obezbeđenje temeljne jame. Ni stanari čiji stanovi nisu srušeni ne smeju da se vrate u zgradu. Zaista stravična slika sa lica mesta. Tamo je naš kolega Zoran Slepčević. Zorane, šta se trenutno dešava? Da li postoji opasnost da se uruši i cela zgrada? Trenutno ovde, Ana, ono što se dešava jeste kamion koji prolazi pored nas. S obzirom da je ovde obavljen inspekcijski nadzor i provera, naloženo je da se jama zatrpa i evo, kao što vidimo, stigao je kamion kome, nadam se, ne smetamo toliko. On će, kao što sam rekao, dakle, naloženo je da se zatrpa jama, odnosno da se obezbede ovi temelji u nadi da će na taj način doći do sprečavanja urušavanja ostalog dela zgrade koji je izuzetno nestabilan, ono što možete da vidite ovde u priloženom. Veoma je nezgodno s obzirom da i kiša pada, koja će takođe otežati radove kako ljudima iz koje je angažavao investitor, tako i ljudima koji su došli ovde da izvrše inspekciju. Inače, građevinska inspekcija je zabranila, kao što sam rekao, radove i naređena hitna obustava svih radova, osim radova na obezbeđivanju ove jame. Kolega Matković je bio jutros ovde, došao je među prvima oko 11:30 kada se i desilo urušavanje, pa da pogledamo šta je on zabeležio i kakav je sled situacije. Deo zgrade sa sedam stanova u Vidovdanskoj ulici 4 na Vračaru urušio se u temeljnu jamu objekta čija izgradnja je počela na susednoj parceli. Srećom, niko od stanara nije povređen. I bagerista koji je radio u trenutku rušenja uspeo da napusti mašinu koja se našla pod gomilom zemlje. Stanari kažu da su upozoravali investitora da im pločice u stanovima otpadaju i da se na zidovima pojavljaju pukotine. Oni su rekli da to nije ništa, da će oni to sanirati. Popela sam se gore, nisam mogla vrata da otključam jer su već pala, spustila se. Jedva sam ih otključala i u trenutku kad sam ušla unutra, rekli su mi napustite zgradu, zgrada se urušava. Samo sam uzela tašnu i kuće i izašla i dok sam bila na stepeništu ovo se urušilo. Ali je strašno to što su oni posle urušavanja ovoga u mašinu uvezli ovde i produžili da kopaju. Baš zato što nije prvi put. Zato inspekcije su svakodnevno treba da budu na svakom gradilištu. Svakodnevno na svakom. A to što ako oni kažu da nemaju dovoljan broj ljudi, pa neka zaposle. U Vidovdansku su osim policije stigli građanska inspekcija, inspekcija zaštite na radu, predstavnici grada, opštine i centra za socijalni rad, kako bi se rešilo najvažnije pitanje, da se ljudima koji su trenutno na ulici obezbedi smeštaj. Popisat će svih šest porodica i oni koji nemaju smeštaj dobit će smeštaj tokom dana. Ovde je izašla inspekcija, inspekcija će utvrditi ko je odgovoran za ovo što se desilo. Taj ko je odgovoran moraće da odgovara i moraće da plati svu štetu. Ali ljude moramo prvo da smestimo, da se obezbedi da svuda uzmu stvari iz svojih stanova, da se te stvari prebace na sigurno, da oni imaju krov nad glavom, a onda ćemo rešavati druge stvari. U svakom slučaju moraće da im se izgrade novi stanovi, tu nema nikakve dileme i tu nema što da pričamo. Vesić je pozvao građane da kad god primete neke nepravilnosti na gradilištima obaveste inspekciju, jer je u gradu na hiljade gradilišta i inspektori ne mogu sve da ih kontrolišu. Kada inspektori završe istragu, bit će utvrđen uzrok urušavanja. S obzirom na to da su temelji ove zgrade, koja je sagrađena još pre Drugog svjetskog rata, potkopani, a mi nismo videli ni jedan potporni stub, gotovo je izvedeno da je neodgovorno ponašanje investitora uzrok. Stanarima koji su ostali bez krova nad glavom ostaje da se nadaju da će država biti efikasnija nego u slučaju u Dubljanskoj ulici koji godinama nije rešen. Da, evo, kao što čujemo,
stanari se nadaju rešavanju ovog problema. Ono gde su stanari sada jeste da su sa čelnicima grada koji su došli ovde da provere situaciju otišli u prinudni smeštaj. Već je jedan kamion istovario zemlju kojom zatrpava ovu jamu. Evo ga i drugi. Znači, po nalogu inspekcije dolazi do zatrpavanja jame i nadamo se da će na taj način doći do obezbeđivanja temelja, da neće doći do urušavanja zgrade, ali naravno to niko ne može da garantuje s obzirom da je zgrada davno sagrađena i da nema temelje. Ono što je veoma zanimljivo u vezi sa celom pričom jeste da su se stanari sve vreme žalili, žalili su se čak i na inspekciju, ali je utvrđeno da ni jednog trenutka nije podneta prijava inspekcijskoj službi. Zato apelujemo na građane, ako osetite neke ili ako vidite probleme, potrebno je da podnesite prijevu kako bi inspekcija mogla da izađe na teren s obzirom da je veliki broj gradilišta u Beogradu i oni ne mogu da obiđu sve i da znaju kakva je situacija na svakom gradilištu. Nadamo se da će i ovaj problem biti rešen i o tome ćete naravno biti obavešteni u nekoj od emisija Radio Televizije Srbije. Ana, studio. Hvala ti, Zorane. Idemo mi sada do hotela Slavija. Trebalo bi da su tamo privremeno smeštene porodice koje su ostale bez svojih stanova. Čelnici grada su danas pominjali da je investitor obavezan da im obezbedi stanove, a ne samo privremeni smeštaj. Sonja je na licu mesta. Sonja, da li znaš da li im se neko do sada obratio, da li im je nešto rekao? Ana, tako je. Mi se nalazimo ispred starog hotela Slavija gde su članovi tri porodice iz Vračara, dakle iz zgrade koja se danas urušila, našli svoj hitan privremeni dom. Ja sam imala prilike sa njima da se sretnem. Pitala sam ih šta su zapravo poneli sa sobom. Rekli su mi samo ono što su u trenutku kada su im rekli da moraju da se evakuišu, uspeli da zgrabe jedna stanarka, nema čak ni lična dokumenta. Pokušali su tokom popodneva da se vrate u stanove, da uzmu bar nešto što im je najneophodnije. Jedna od njih je molila policiju da je puste u stan jer su krovni prozori ostali otvoreni, a u ovom trenutku u Beogradu pada kiša. Međutim, nikome nije dozvoljeno da uđe u zgradu dok statičari ne kažu poslednju reč, dakle da je zgrada bezbedna, da u nju može da se uđe, a dok se to ne bude dogodilo, zgradu obezbeđuje policija. Kada bude dozvoljeno da može u nju da se uđe, policija će obaviti sve ono što je stanarima potrebno. Inače, oni se nalaze, dakle, ovde u hotelu Slavija, a u razgovoru sa Goranom Vesićem, zamenikom gradonačelnika, rečeno nam je da će oni ovde boraviti najduže 10 dana, a da će im se umeđu vremenu pronaći privremeni smeštaj, odnosno da će im biti iznajmljeni stanovi dok se ne bude videlo šta će sa zgradom. Inače, kada je u pitanju sudbina same zgrade, statičari su takođe ti koji će proceniti da li će se zgrada rušiti ili je ipak moguća njena sanacija. Inače, što se tiče same zgrade, ovo nije, nažalost, prvi slučaj, kao što si rekla, nismo još zaboravili slučaj urušavanja zgrade u Dubljanskoj, zbog toga je sa nama danas i gradska sekretarka Nataša Stanisavljević iz Sekretarijata za socijalnu zaštitu. Vi ste danas bili na lokaciji, razgovarali ste sa građanima, videli ste, ali ovo, nažalost, nije jedina ovakva situacija. Dakle, tu su i poplave, požari. Kakav je zapravo scenarij, odnosno šta grad može da preduzme kada je u pitanju zbrinjavanje građana koji su ostali bez krova na glavu? Socijalne službe, gradski sekretarijat za socijalnu zaštitu, mi smo uvek tu na terenu da pomognemo ljudima koji su u stanju potrebe. Danas je Centar za socijalni rad Vračar odmah po dobijanju prijave da se ljudi nalaze u stanje potrebe izašao na teren. Ono što jeste dužnost samih socijalnih radnika jeste da izvrše procenu situacije na samom terenu, da vidimo da li ima osoba sa invaliditetom, da li ima starijih sugrađana, da li ima osoba, znači, koja nemaju gde da odu, jer nikoga nećemo ostaviti na ulici. Ono što je važno da je grad Beograd obezbedio svim ovim porodicama, znači svima je ponuđeno privremeni urgentni smeštaj do, kako ste rekli, naravno, rešavanja situacija kako će se dalje odvijati kada je u pitanju sam objekat, da li će moći biti povratak u njega ili ne, ili kakve će već druge aktivnosti biti preduzete u tom slučaju. Ono što je važno da kada se ovakve situacije desi je potrebno da se uvek pozove opštinsko odeljenje Centra za socijalni rad kako bi naši socijalni radnici odmah izašli
na teren i oni to i rade. I zato su važne te pravovremene reakcije i kako bi se popisale ljudi i sve ostalo. Druga veoma važna stvar jeste pozvati opštine kako bi opštinske komisije takođe napravili svoje zapisnike. Ali važno je da građani znaju, znači da niko nije ostavljen na cedilu i da smo uvek tu za naše sugrađane. Hvala vam puno na ovim informacijama. Evo, čuli ste još da kažem dve porodice koje su takođe živele u zgradi na Vračaru koja se danas urušila, izjasnili su se da imaju gde da borave dok se ne vidi šta će biti sa njihovom zgradom. Inače, saznali smo i to da je umesto investitora kome danas pozilo kada je čuo šta se dogodilo, na gradilištu se pojavio njegov sin, imaju urednu građevinsku dozvolu, prijavu radova, ali građevinski inspektori će sutra protiv svih odgovornih, kao što si rekla, podneti krivičnu prijavu. Zabranjeni su radovi osim na toj jami koja treba da se obezbedi kako bi i ulaz u zgradu koja je danas urušena uopšte bio moguć. Ana? Hvala ti, Sonja, vidimo se nešto kasnije. I da, zaista, nije ovo prvi put da se ovako nešto desi u Beogradu. 2008. godine zbog nesavesnog investitora u Dubljanskoj ulici srušile su se 4 kuće. Na gradilištu se tada radilo mimo propisa, a porodice su godinama čekale odštetu. Kuće su se urušile kada su na gradilištu postavljani šipovi. Samo pukom srećom niko ni tada nije stradao. Investitor je osuđen 10 godina kasnije na godinu i 9 meseci zatvora. I evo kako je to izgledalo. Nimalo vesela slika. Gost Beogradske hronike danas je Miloš Stanisavljević, građevinski inženjer. Aha, upravo mi javljaju da imamo i to kako danas izgleda Dubljanska ulica. Ajde da odemo do Dubljanske 35 pa ćemo onda ponovo na gost. Nije u zgrada, to je plat. Dakle, naša ekipa je danas bila u Dubljanskoj 35. I ovako to izgleda posle rušenja 4 kuće. Nije se mnogo promenilo od 2008. kada je do urušavanja i došlo. I sad mogu da vam najavim gosta. Gost Beogradske hronike je Miloš Stanisavljević, građevinski inženjer. Njegova firma je učestvovala u projektovanju i izvođenju mnogih građevinskih poduhvata u Beogradu. Imaće šta da nam kaže. Dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledaocima. Vi ste svojevremeno bili pozvani da radite na sanaciji u Dubljanskoj ulici. Investitor je osuđen tada i nekako sticajem okolnosti postoje neke sličnosti. I tada su se ove zgrade srušile kada su postavljani šipovi. Šta se desilo tada i možete li da pretpostavite šta se desilo danas? Šta se desilo tada utvrdilo je, ja mislim, sud i veštačenje. Bilo je nekih grešaka i u projektovanju, a i u izvođenju. Jer lanac odgovornosti je obično na tri dela. Investitor, projektant i izvođač. Da li mogu da se povuku neke paralele? Jeste videli kruži društvenim mrežama snimak kako se danas urušio deo ove zgrade? Da. Istina, video sam taj snimak. Sada je vrlo teško dati ocenu pravog razloga. Problem je veoma kompleksan, jer treba potražiti odgovor i u projektu i u izvođaču da li je sledio sve ono što je projekat naložio da se radi. Građevinska inspekcija utvrdila je da izvođač radova nije izveo obezbeđenje temeljne jame u skladu sa odobrenim projektom. To vam čitam tačno, to je stiglo kao saopštenje. Sada vi nama objasnite šta to konkretno znači. Zašto to neko ne bi uradio? Šta je investitor dobija time što ne obezbedi temeljnu jamu? Pa, odgovor je vrlo prost. Dobija jeftiniji objekat, jer ovaj deo radova predstavlja značajan deo celokupne investicije. Naravno, ekonomski uslovi su takvi da svako pokušava da objekat bude izveden što jeftinije, to jest da izvede minimum radova koje je potreban. Tako da, ako je to utvrđeno, znači da neki deo projekta nije ili odrađen u potpunosti ili ni određen savjesno. Dakle, moglo je da se desi da projekat bude dobar, ali i da prođe sve potrebne provere, ali da se odstupa od tog projekta prilikom gradnje. Moguće sasvim. Ko je dužan to da kontroliše? Ko je dužan da kontroliše i projekat i posle da li se gradi po projektu?
Pa u principu za to je nadležna građevinska inspekcija koja redovno izlazi i upoređuje projekat i sa stanjem izvođenja radova. Mi imamo mnogo gradilišta u Beogradu, je li moguće izvesti i sve iskontrolisati? Pa verovatno teško. Šta oni koji žive pored ovakvih gradilišta treba da znaju? O čemu treba da vode računa i da obaveste inspekciju? Videli smo i naše porter ih je pozvao da vode računa. Ali šta sad ja treba da znam ako neko gradi pored? Da li je upozorenje to što će da napukne neki zid? Pa slušajte, postoji niz događaja koji će da usledi pre ovakvog nekog urušavanja. To su, kao što je reporterka navela, izvesna pucanja, pukotina u zgradi, prozori da ne mogu lepo da se zatvore, pucanje pločica, pucanje infrastrukture, kanalizacionih vodovnih cevi. To sve ukazuje da može doći do nekog oštećenja. Prema nekim nezvaničnim informacijama, oni su se žalili investitoru. Koji je put? Kome treba da se žalimo ako posumnjamo da će se urušiti naša zgrada ili bilo šta da će se desiti sa njom zbog gradilišta? Sigurno građevinskoj inspekciji koja je nadležna da takve stvari otkloni. Da li vi mislite da postoji dovoljno kontrola? Da li bi trebalo pojačati kontrole ili postoji neki drugi način na koji bi mogle da se spreče ovakve stvari? Jer mislim, i sami ste rekli, investitoru je u cilju da što više zaradi. Tako je. Znači, u principu na kraju se sve završi na izvođaču. Izvođač mora da ima iskustvo, mora da ima stepen edukacije da može takav objekat da izvede i da primeni dosta drugih još mera koje nisu obuhvaćeno projektom. Kod nas je vrlo to, ne samo kod nas, i u svetu je to vrlo, nije toliko zastupljeno, da ne samo da se radi po projektu, nego da se vrši i auskultacija i te temeljne jame zidova, te temeljne jame, kao i auskultacija objekata. Auskultacija znači da se vrši merenja koje će da, ukoliko dođe, merenja pomeranja, da ukoliko dođe do neke deformacije, prvenstveno na zidovima temeljne jame, a kasnije i na objektu, da znači da se nešto dešava, da je nešto krenulo pogrešnim tokom i da se predupredi ovako nešto. Da li je to rađeno u ovom slučaju? Da li može da dođe do urušavanja ako se sve to što ste sada rekli radi po... Ja ne znam da li je to rađeno. U principu, veoma ozbiljni značajni objekti već samim projektom je to predviđeno. Ovde pretpostavljam da za ako manje projekte to nije rađeno, ali opet kažem, znači, moja kompanija koja izvodi takve objekte, i kad to projektom nije dato, mi vršimo takve radove da bi sačuvali prvenstveno sebe i druge okolne objekte. U ovom trenutku gledamo kako se nasipa zemlja u jamu. Da li ovo može da spreči dalje urušavanje zgrade? Koliko ovo zaista može da pomogne i koliko je te kiša koju smo se svi nadali i koja je pala sad otežava sve ove postupke? Pa realno, kiša neće otežati ništa. Ovo je jedina mera kako bi se, to primarni razlog kako bi se sprečio, što ne znači da će, kad se zatrpa ova temeljna jama, da će stati sa deformacijama u okolnim zgradama, ali sigurno neće doći do nekih novih urušavanja kao što je bilo prilikom kopanja. Dakle, ne očekujete da će ova zgrada koja je otpao ceo ovaj sprat dalje propadati, ali da će biti potrebni radovi u ostalim stanovima? Tako je, tako je. Već ste rekli da se skoro 3 decenije bavite ovim poslom. Mnogo ste na terenu. Šta ste sve videli do sada? Znate kako, ovako nešto, nažalost, se dešava. Projekat kao projekat daje odgovor na sva pitanja kako da se radovi izvedu. Međutim, same informacije koje su polazna tačka za projekat nekada nisu dovoljne. Najbitnije su ta neka geomehanička istraživanja koje treba da nam kažu kako je to tlo koje će mi kasnije da kopamo i u kome će da se radi budući objekat. I često investitori, da bi taj budžet bio što manji, taj deo preskaču i nešto se pretpostavlja. I to je prvi u lancu znaka pitanja koji treba da bude mnogo više obraćena pažnja na to i da, znači, ulazni podaci koji su veoma bitni za projekat budu verifikovani i da su pravi podaci koji se nalaze u projektu. I samo kratko, nedavno je stigao stravičan snimak iz Majamija kada je urušena cela zgrada. Kako je moguće da se to dešava i u uređenim državama? To se svuda dešava. Znači, nismo mi nikakav izuzetak. To se svuda dešava. Greška u tom nekom lancu je izvedena. Da li prilikom izvođenja nepropisni materijali, loša izvedba, ali to je, znači, nismo mi izuzetak po ovom pitanju od svih ostalih zemalja sveta.
Da zaključimo, svi moramo da vodimo računa. Ako primetimo nešto u našim stanovima, gradilište je pored, da reagujemo. Tako je. Hvala vam što ste bili gost Beogradske hronike i hvala vam što ste nam dali korisne informacije. Molim. Vi ostanite.